katastrofa. Lazar Čolić Zole danas je spričao kako je nakon Zadruge 2 pao u depresiju, jedva je uspeo da se vrati u Bosnu jer mu je Miljana Kulić pocepala pasoš. Kada je konačno uspeo da se vrati kući, dobio je ponudu za posao, ali ubrzo shvatio da je u pitanju prevara. Izlazim ja iz Zadruge 2 bez gaća i bez čarapa, kao što će verovatno i ove godine. Izašao sam nekako iz zemlje, pomogao mi je Mićin prijatelj jer mi je Miljana pocepala pasoš. Ja sam došao kući, 20 dana sam u depresiji i ne pomeram se iz kreveta. Meni mama skuva kafu i pita me da li ja planiram nešto u životu. Ja kažem kako nemam laptop, miksetu, ona meni kaže da će sve ona da mi obezbedi. Dobijem ja jednu ponudu, kaže meni čovek da otvara frizerski salon u Bačkoj Palanci, kaže da me je prati u Zadruzi. Pita me da budem zaštitno lice frizerskog salona. Ja se tu ponadam, on meni obezbedi u delo. Puknem 100 evra na pasoš i posle nekoliko dana ja ulazim na profil nula pratilaca i ja shvatim da od toga nema ništa. Svaki dan smo bili na vezi, na kraju me blokirao iz priče Zola, onda je Đedović prokomentarisao da je to sigurno bila Miljana.